Ja ne sam policiji. Srećio sam prošli auto, sad ću da vidim. Računa ovdje kad prolazite. Gledajte ovo sve. Ima stanara koji rade u gradskoj upravi, mogu da izađu da vide. Možda se vremen. Bilo bi dobro da izađe neko i da stavi neki znak tamo. Stavit će neko kola. Ovoj most zovem most Baneta Kostića, sećam se. On je tu bio. Da li biše i nadzor. On je bio direktor fonda. Žurili su da to postavio što pre. Da bude gotovo.